Hvala vam, predsedavajući. Konačno stigo smo iz do budžeta. Potroši ste sve vreme, ispričaste ove amandmane za koje nećete ni sami glasati, ajde barem malo o budžetu, 600 minuta ste potrošili na amandmane za koje sami nećete glasati. Znači, što se tiče budžeta, praktično ministar je, odnosno cela vlada, je napravila velike uštede i smanjila deficit. To je jako, jako dobra stvar. Osim što je to uradila na jako, jako pogrešan način. I taj jako, jako pogrešan način, građani bi trebali da znaju, nas košta jako mnogo. Kad pogledamo rast bruto društvenog proizvoda u regionu od 2014. do 2016. godine, i to po izveštaju MMF-a, znači MMF odabrao ove godine, uradio to u celom regionu, da nam se ne bi ministar mnogo srdio zbog toga, verovatno su i oni onako zlonamerno to radili, jeli, za region, kaže ovako: Rumunija rast preko 12%, Makedonija preko 10%, Mađarska 9%, Albanija 8%, Crna Gora 7%, BiH 6%, Hrvatska 4%, Srbija 1,66%. Ovo je posledica pogrešne ekonomske politike koja je zavukla ruke u džepove građana i privrede, ništa nije uštedela na samoj državi i onda praktično dovelo do toga da imamo ovakav rast, i taj rast posledica ogromne potrošnje države. Znači, na razno razne kredite na kojima se rasipaju velike pare, uzimaju se velike subvencije, partijski reketi, partijsko zapošljavanje, čitav parazitski sistem koji guši Srbiju već dugo, dugo vremena. Znači, posledica loše politike je upravo ovo. I ovo se nastavlja i ove godine, pa kad lepo MMF to objavi, pošto se stalno vlada poziva na MMF, objasnit ćemo i ovaj deo. Što se tiče plata i penzija, kaže vlada, povećat će plate za 8%. U proseku, kaže, negde 10, negde 8. Zaboraviše da kažu da su oteli plate 2014. godine, i to 10%. Pa smo mi našim amandmanom predložili da se umesto ovog povećanja plata, kako oni kažu, u stvari prvo vrati oteto. To je jedna stavka od 20 milijardi dinara na prihodnoj strani, pa smo nju ukinuli u ovom našem amandmanu. S druge strane, kaže, vlada povećava penzije za 5%. Inače, inflacija, da bi penzioneri znali, je bila 3% u prethodnoj godini, pa kad uzmemo tu inflaciju, to vam je jedno linearno povećanje od 2%, a kamgi ono otimanje penzija od 2014. godine. Znači, to otimanje penzija negde 20 milijardi dinara, pa je dosta je bilo predložio da umesto ovog ovakvog nazovi povećanja, ajde prvo vratimo oteto. Pa kad vratimo oteto, nakon toga zaista realno, odnosno nominalno povećamo penzije za 3% svima. Znači, prvo vratimo oteto, onda povećamo za 3% da bi uskladili sa inflacijom. E, to je pravedno i moguće u okviru ovog budžeta. Pa da onda nesposobni direktor javnih preduzeća, koji treba da slupaju još 30 milijardi dinara ove godine na aktivirane garancije, da njih malo pritegnemo, pa da tamo malo uvedemo red, pa umesto tog troška da praktično kroz ta sama preduzeća rešimo njihove probleme. Da ukinemo ove sulude subvencije. Recimo, kad sam bio ministar, analizirali smo železnicu i videli koliko ima imovine koja se ne koristi za rad železnice, odnosno za njihovo operativno poslovanje, i to je imovina sa kojom treba i restrukturirati železnicu, uvesti red, a prestati davati poklone iz budžeta. E, sve ovo smo predvideli sa ovim budžetom i ukidanje ovih kazni i penala koje država plaća, jer ono što se desi je država napravi neku grešku, recimo nekome otme, ne uplati zaostale zarade ili izbaci sa posla zato što je politički nepodoban, pa taj neko tuži, a država se pravi blesava, pa se onda zidaju i advokatski troškovi i sudski troškovi, zatezne kamate, čeka se pravosudna presuda, pa onda država plati i poskupi to 3 puta. E, hoćemo i to da ukinemo. I ove sulude subvencije, svo ovo bacanje novca koje država ima. A onda, s druge strane, da kažemo i građanima da je deficit smanjen tako što su povećani svi porezi. Građani trebaju da znaju da poreska stopa nije povećana PDV-a sa 18 na 20%, ja se nadam da se još sećate toga, pa ona sa 8 na 10%, deficit bi bio veći za 50 milijardi dinara ove godine. Kada ne bi bio povećan porez na dobit pravnih lica, bio bi za 30 milijardi i tako dalje.
dalje. Da vas podsjetim i porezi na imovine. Pa onda akcize za struju, verovatno ste zaboravili sve to. To vam je 15 milijardi dinara. Pa još onda uzimanje novca iz javnih preduzeća kao da imaju neku dobit na papiru, a u stvari se zadužuju da bi država mogla da povuče još jedno 15 milijardi. Pa kad sve ovo saberemo, deficit ove godine bi bio preko milijardu evra da se nije poseglo u džepove građana i privrede. Sad, dobro je da deficit nije, ali je na pogrešan način smanjen. Znači, treba uvesti red u državu. E to je ono na šta vlada nije spremna. Imamo ministre sa diplomama koje nam jasno govore da nisu stručni za oblasti za koje su izabrani. Posledica toga je, evo, ovakav budžet. Nijedan napredak nigde. Ljudi znaju, pogledaju zdravstvo, pogledaju prosvetu, pogledaju bilo koju delatnost u društvu, ista priča, nigde nema reda. Znači, ne morate mene da slušate, građani to znaju, znaju kako izgleda kad posećuju zdravstvene ustanove, znaju da nam iz zemlje beže i lekari, beže nam i medicinske sestre, svi koji mogu gledaju da pobegnu. A na subvencije se lupa po 40 milijardi dinara godišnje. Ja sam kao ministar ukinuo subvencije, uveo potpunu transparentnost, svi ugovori da se objave za mesec dana, bez ikakvog troška. Znači, ove stvari su moguće, uvesti red je moguće. E sad, gospodo, ja znam da vi volite da držite monologe, imali ste ovde monolog 3 dana, pa ajde sad malo i da pričamo o suštini, pošto ste pokušali ovu suštinu na svaki način da sprečite da o njoj ne pričamo, e sada ćemo vala i o suštini. Pa je onda Dosta je bilo predložio besplatne udžbenike za svu decu, predložili smo stavku u budžetu o tome, za sve osnovne i sve srednje škole, da vam kažem, to je podrška natalitetu u Srbiji. Jer ljudi imaju mala primanja, udžbenici su ogroman trošak, ovo je moguće uraditi. Pa smo predložili ono što sam predložio kad sam bio ministar 2013. godine za budžet 2014. koji je usvojen u Skupštini, a koji kaže povezati radni staž i platiti za ostale zarade svim radnicima u preduzećima u restrukturiranju. Sve što ste obećavali oko restrukturiranja, ono što se desilo, pozatvaraste sve te firme, a stalno upirete na neke žute, na ove, na one, kao su vam oni krivi. Svi ste zajedno radili isto. Znači, doći vreme na naplatu svega ovoga. Ovim budžetom pokazujemo da je moguća promena ekonomske politike, da ona treba da bude okrenuta prema domaćoj privredi. Pa smo onda zaista smanjili poreze i doprinose i to tako što smo uveli neoporezivi deo, odnosno deo na koji se ne plaćaju doprinosi, do minimalca. Tako da svaki minimalac neće biti opterećen doprinosima za zdravstvo. Sve ovo moguće, više manje u okvirima ovog budžeta, i hvaliti se suficitom u zemlji koja ima rast od 1,66%, pa to će vam i vaš MMF kazati da je duboko pogrešno. Znači, nama treba jedan sistem koji će rasteretiti privredu, da se malo okrenemo inovacijama i recimo IT industriji koja godišnje beleži rast od 30%. E sve ovo ono o čemu nismo stigli danas da razgovaramo, jer ste pojeli 600 minuta, od toga ukrali jedno 30-40, zašto će predsedavajući dobiti krivične prijave. Hvala.